mi smo radili jako dobro. Sve vreme praznika, ali evo kako rekli ste, vidjet ćemo sutra, Spartak je pojačan normalno, zadnje dva kola su doveli Jugovića koji je ozbiljan igrač u ovoj našoj konkurenciji. Mi ćemo dati, kako bih rekao, normalno sve od sebe, probat ćemo da odigramo na svom maksimumu sa ovim što budemo imali. Trenutno ne znamo kakva je situacija, imamo, kao što ste u najavi rekli, oko tih respiratornih stvari. Baš ćemo da se potrudimo, ovi koji budu igrali igraće na svom maksimumu, to ne sumnjam. Kažem još jedno, samo mi je ovo ipak derbi čitavog prvenstva, koji može nama puno da donese. Opet kažem, mi nismo da jedna utakmica gore dole, ali pobjeda bi nas odvela bukvalno na prvo mesto u čitavoj ligi ponovo. Tako ćemo dati sve da dobijemo. Vreme i praznika i odmora i raspusta, tako da baš bih pozvao navijače, treba će nam svaki, ono što znam je da će igrati i kadeti naši. Sigurno će igrati, tako da će imati šta da vide. Još jedan veliki poziv za navijače, baš će nam trebati.